Pazi, ona kaže, ako ne, imamo na izdavanje, ako imaš neku kožu, ko možemo da izdavamo, znači. Aha, da. Ja sam govorio o tenom. To je 305, ja. Kako? 305 broj, jesi, jesi 305. 305 jeste. Kažite mi komšija za cenu, šta je rekla? Ne zna. Pa ne, kaže ovako ovaj. Kaže pravo, vi kaže procenite nas. Može se to barati. Pa ne.